Dečije pozorište Lane iz Kikinde predstavom pod nazivom Zunzarina palata otvorilo je sezonu izvođenja dečijih predstava u Vrbasu. U ovoj lutkarskoj predstavi, koju su vrbaski mališani i njihovi roditelji prihvatili sa velikom radošću i odobravanjem, igra mlada ekipa glumaca iz Kikinde, čija se posvećenost sceni i predanost deci osete u svakom trenutku predstave. Sa nekim od promotera ovog dečijeg pozorišta razgovarali smo o planovima da njihov inspirativan rad stigne do što većeg broja mališana u Vrbasu. Ovo nam nije prva lutkarska predstava, imamo zaista onako širok dijapazon lutkarskih kao i dramskih predstava. Posebno nam je drago da ovu predstavu igramo u Vrbasu iz razloga što prvo Vrbas kao grad mnogo volimo, a drugo što znam da ovu predstavu mališani širom zemlje zaista mnogo gledaju i zaista je lepo prihvaćena predstava. Kaže publika, jedna od najboljih. Da, a moram da napomenem da generacijama već deca bukvalno odrastaju za ovu priču, tako da su upoznati i deca i roditelji, bake i deke, maltene, svi znamo za ovu priču i mislim da je lep baš moment jer smo, eto, mi odradili kao predstavu. Sledeće nedelje igramo predstavu Tri praseta, ona je dramska, naravno, poznata priča svima nama, međutim tekst za ovu predstavu radila je Nada Adamović, te je on napisan u stihu i vrlo interesantan. Nakon toga prva i jedina mađioničarska predstava biće izvedena, zove se Čarobni tim, interaktivna i jako interesantna za mališane, a nakon toga igramo predstavu Sukob bajki, gde se dva glavna lika poigravaju sa bajkama i prave malo drugačiju priču. Tako da, eto, svakog četvrtka od 20 časova mi još čekamo u bioskopu Jugoslavija. Ono što negde valja napomenuti jeste da jul, mesec pozorišta, kako smo ga simbolično nazvali, je da samo upoznamo publiku sa našim radom, a da je negde naš plan da u avgustu i septembru se i dalje družimo. Mi na repertoaru imamo nekih 42 predstave koje se igraju. Negde nam je plan da zaista u Vrbasu zaživi pozorište dečije. Od dečijeg pozorišta se kreće da bismo kasnije možda stvorili pozorište za odrasle i tako dalje, ali moramo prvo da krenemo od najmlađe publike. Tako, ja mislim da je publika u Vrbasu, s obzirom da smo igrali u decembru mesecu, gde su i roditelji i mališane bili zaista oduševljeni da će im se stvarno dopasti ova ideja i da će rado provesti neki večernji sate ovde sa nama i da će zaista uživati. Zunzarina palata je jedna od poslednjih predstava koje su glumci iz Kikinde napravili, a prva koju su Vrbašani mogli da vide i da istinski uživaju bez obzira na uzrast. Sjajne lutke, fantastična radnja i songovi garancija su odlične zabave, što sigurno neće izostati ni u naredne tri predstave pozorišta Lane, koje će tokom jula imati priliku da pogleda publika u našem gradu.